Dobar dan, dobrodošli u još jednu jutarnju kafu. Kako ste? Dobar dan, odlično, hvala na pitanju. E pa dobro, onda da predstavimo našu gošću. Krećemo onako žestoko na posao, ako to tako može se kaže. Pa petak je, znate, pa poslednji radni dan, pa da iskoristimo. Znate šta, neko jedva čeka petak, da, pa onda gleda nekako da ako može, te da trknemo auto, te da trknemo, sve čekajući kraj radnog vremena. Pa ne svi, ne svi. Ne svi. Ne svi, ne vi. Ma ne mi, mi prijatelji dece Novog Beograda, tamo posla, subota i nedelja, udarni dane. Je tako? Da. Suzana Ponjević, predsjednica upravo ovog što ste rekli, prijatelji dece opštine Novi Beograd, dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Recite mi, ajmo da pričamo, imamo otprilike pola sata za ovu priču, ni malo, ni mnogo, možda je taman tačno onoliko koliko je potrebno za ovako jedan splet informacija. Da, koje se tiču vašeg, to je udruženje. Da. Prijatelje dece opštine Novi Beograd su u civilnom sektoru, znači organizacija civilnog društva. Zovemo se opštine Novi Beograd zato što smo lokalno usmereni prema teritoriji opštine Novi Beograd. Inače, nije nas osnovala gradska uprava, odnosno gradska opština Novi Beograd. Registrovani smo kod APR-a kao samostalni pravni subjekt još 1990. godine i tu su nam neke ciljevi, misije i sad tako dalje. Sad ćemo i o ciljevi, o misijama. Naravno, polako, jednu po jednu. Radimo sa decom i mladima, a mladi se tretiraju bar po nekim papirima. To su mladi ljudi do 30 godina. Je, to se malo i pomere, pravo da vam kažem. Da. Pa jest. Pa jest, 18 deca po konvenciji o pravima deteta, premda srednjoškolci baš nešto ne ljube da ih zovemo decom, ali oni formalno jesu, jel tako? A rad sa mladima, to je ono što je nekad bilo do 18, pa do 21, pa do 27, sad je Ministarstvo omladine i sporta to pomerilo na 30 godina, a mi se nekako i projektno prema državnoj upravi odnosimo, pa poštujemo to što su nam oni preporučili. Pa jeste, znate, kažu, zato se pomeraju starosne granice za penziju. Pa naravno. Kažu, ljudi sada malo teže stare, malo duže sve to traje i onda... Pa eto, i vi s ove strane, oni s one strane. Oni pred krajem radnog vremena, vi na početku radnog vremena. Radnog doba, pardon. Pa, ne baš na početku, ali pa tu negde. Pa dobro, koje su to delatnosti? Šta vam je osnovni cilj? Prvo, šta je to ono najvažnije čime se bavite? To su znači mladi. To su deca i mladi i poštovanje, odnosno primjena i javna promocija konvencije pravima deteta, odnosno sve ono što omogućava zdrav život i zadovoljavanje potreba deci i mladih. Dakle, to nisu samo ova školska takmičenja, to nisu samo izložbe, to nisu samo ne znam, edukacije i tako dalje. To su i zalaganje za prava dece i mladih. Naravno, mi ne možemo i nismo toliko snažni uz neku podršku, da, ali ne da preuzimamo odgovornost i obaveze države. Znači, mi ne radimo ono što... Pa pazite da vam kažem, imate dosta, recimo, dece koje rastu u uslovima koji bi mogli da budu bolji. Dece i mladi imamo koji rastu, recimo, u rasturenim porodicama, imamo različite probleme, to treba da rešava recimo Centar za socijalni rad, to treba da rešava lokalna uprava, gradska opština Novi Beograd ili neka druga. Dakle, mi u tom nekom zajedništvu sa državnom upravom taj deo naših, da tako kažem, preuzetih obaveza, koliko god je to nama moguće, zajednički radimo. Ali mi radimo procentualno ono, nekih 80% onoga što je lepota detinjstva i lepota života mladog čoveka. A to je ono da omogućimo toj deci da stvarno rastu u svom ovom okruženju, da im napravimo neko ostrvo, neku oazu gde će njima stvarno biti lepo, gde ćemo ih poštovati, gde ćemo uvažavati njihove želje i potrebe, gde ćemo im omogućiti da se druže, gde ćemo im pronaći i pomoći njima i članovima porodice da otkriju neka njihova interesovanja, recimo. Mi se, i ja lično i moji saradnici, dnevno susrećemo
sa fantastičnom decom koju, nažalost, možda malo i zanemarujemo. Mislim, generalno svi odrasli. Imate dete 4. razreda koje je prošlog leta došlo na našu letnju radionicu fresko slikarstva. Iako mi tu radionicu organizujemo za decu malo starijeg uzrasta, i onda je tata došao i doveo ga i kaže, jao, znate šta, on divno crta, znate kako, roditelj ko roditelj, uvek i njegovo dete lepo, najbolje i ovo i ono. Ja sam se složila i rekla, da, naravno, neka provede jedan dan, pa ćemo da vidimo da li će to njemu da se svidi, da li kako. Verujte mi, to je nešto neverovatno. Dete se toliko lepo uklopilo, dete toliko dobro radi. Evo, mi sada imamo još od januara meseca te slikarske radionice u školi Branko Radičević na Novom Beogradu i Mališan 4. razred dolazi. On je u svom svetu, on je zadovoljan, on je presrećan. Roditelji koji dovode decu na naše radionice i na naše programe kažu da ta deca jedva čekaju da dođu. Znači da mi ipak nudimo deci i porodici, naravno, mogućnost da oni provedu neko vreme na drugi način. Znači, ne samo ono u školi, čas, učenje, ocene i tako dalje, ne u porodici, ajde uči, što nisi popravi ocenu, nego dolaze u prijatelje dece Novog Beograda da im bude lepo. A i ja i moji saradnici se stvarno trudimo zdušno da im bude lepo. Jer i nama je lepo sa njima. Znate, mi smo grupa ljudi koja je ispelcovana jednom vakcinom koja se izgleda sve ređe i ređe proizvodi. Jel da? Verujte mi. Tu nema radnog vremena. Evo, vi ste rekli sad subota, nedelja. Ja sam se šalio. Pa, mislim, u šali uvek ima neke zbilje, znate. Da, vi se rešavate. Mi subotom i nedeljom, recimo, imamo akreditovane seminare za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju. Imamo 4 seminara, eto, izvolite, dođete, raspitajte se. Imate sajt, tako rekli ste da može... Da, sajt je prijateljidecenovibeograd.rs. Mi imamo 4 akreditovana seminara za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju, jer Ministarstvo prosvete je propisalo da zaposleni u obrazovanju, vaspitači u osnovnim i srednjim školama, takođe ljudi treba da se stručno usavršavaju iz oblasti kojih se to tiče. Znate šta, da li u tom kontaktu sa decom, to me zanima, da li ste spoznali koji su to problemi sa kojima se oni najviše, to je taj neki uzor, sadimo da kažemo naši tinejdžeri. Gledamo malo i ovu pokrivalicu, to je jedna od tih akcija, ima tu i tona malo, možeš slobodno malo da napustiš, da se to malo čuje kako dece žurgole i rade. Da, to je nedavno održano opštinsko takmičenje dramskih sekcija učenika osnovnih i srednjih škola, naravno u posebnim kategorijama. Jeste, evo, ja sam zapisao tačno. Da, mi smo to imali u velikoj sali Doma kulture Studentski grad, gde godinama radimo. Ja ih ovom prilikom pozdravljam i zahvaljujem se na profesionalnom i prijateljskom odnosu. Dramska grupa Super Kala Fragilistik. Jeste, to je osnovna škola Đuro Strugar. Oni su nastupali, a inače da vam kažem, dok ja sedim ovde sa vama i razgovaram i zahvaljujem na pozivu, u Centru za kulturu Rakovica se juče i danas odvija gradsko takmičenje dramskih grupa. Mi smo imali predstavnike takođe, osnovnu školu Ratko Mitrović i srednju turističku školu. U Centru za kulturu Rakovica. Da, da, da. I danas opet očekujemo osnovnu školu Kneginja Milica, osnovnu školu Radoje Domanović. I eto, nadam se da će nam biti lepo i da ćemo uživati. Vi ste me pitali kako se deca ponašaju, kako im je u tome. Ne samo to, nego sam htio da pitam u tim kontaktima sa decom, ali ne sa ovo su baš klinci, mislim, neka mi neko, sad će se javi neko da kaže, o, ja imam takve moje kritičare koji kažu, pa nisu to klinci, to jesu, ne znam, oni su zaista sve to. Mlađeg uzrasta. Deca mlađeg, ali su oni malo stariji, kada ulaze u pubertet, kada kreće taj tinejdžerski... Sjajni su. A koji su to problemi sa kojima se oni... Jeste prepoznali neke probleme? Ja znam da vi niste ni socijalni ustanova, ni ne znam šta, ali ste u kontaktima, rekli ste kontaktima. Da, da, da. Šta je to što ih najviše muči danas? Njih najviše muči ono što njih, po njihovom mišljenju, odrasli nedovoljno poštuju.
Nedovoljno poštuju njihove nedovoljno poštuju njihove potrebe, nedovoljno poštuju njihova interesovanja. Gledajte ka mene zbog bubice. Nećete se čuti. Izvinite, kao sam Đuro Strugar da vidim. Ja ću vam reći kad nešto bude na kraju. Dakle, oni misle da se ne poštuju u tom domenu, da im se pruži prilika da se oni iskažu na način na koji oni smatraju da treba, a ne onako kako mi smatramo da treba. Znači, drugi rečima, izvinjam se, odrasli ne mogu da prepoznaju taj trenutak, tu crtu koju oni pređu kada misle da su već i oni tu spadaju u klub odraslih ili blizu tog kluba odraslih, a mi ih tretiramo i dalje kao komališane. Evo, ja ću za to da vam navedem jedan primjer. Je to problem? To je problem. Juče su na sceni na gradskom takmičenju dramski grupa bili učenici srednje turističke škole iz Novog Beograda. Dobro. Sjajna deca. Momci i devojke, treći, četvrti razred srednje škole. Oni su sami pripremili predstavu, naravno uz pomoć profesorke, ali su sami pokrenuli inicijativu. Inače, ta škola već godinama tako samostalno odlučujući se da u nečemu učestvuje, mislim na učenike, oni su odabrali tekst, oni su napravili scenografiju, oni su napravili kostime, napravili izbor muzike. Oni su bili fantastični. Je li tako? Fantastični. E sad, kažite vi meni koliko škola po nastavnom planu i programu, koliko direktor škole, koliko profesor koji mora 45 minuta časa da zadovolji, mora nastavnu jedinicu da izvede, koliko on može da pruži toj deci? Pa ne znam koliko. Pa eto, tu su prijatelji dece. Tu ste vi da to... Tu su prijatelji dece Novog Beograda koji, evo, kako mi, kako da kažem, kako mi živimo kao organizacija, kao udruženje. Mi već kraj maja, početkom juna, svim školama dostavljamo predlog našeg kalendara zajedničkih aktivnosti. Čitate mi pitanje koje nisam postavio, ali odlično, kažete. Pa dobro, ja sam profesionalac. Pa vidim da jeste, znači, sada je upravo ta komunikacija, odnosno sa školama i sa saradnicima. Da, mi im dostavljamo naš predlog kalendara aktivnosti, oni taj kalendar razmatraju na sednici nastavničkog veća, na savetu roditelja, na školskom odboru i odluče se neki da ga ceo uvrste u svoj godišnji program rada škole, a neko se odlučuje za neke segmente. Za nešto, razumete, da. Onog trenutka kada mi uđemo u godišnji program rada škole, mi smo praktično, a inače smo dugo prepoznatljivi kao jedan ovako vrlo kredibilan partner na realizaciji tih vannastavnih aktivnosti, i mi onda krećemo od 1. septembra sasvim opušteno, relaksirano, sa poznatim saradnicima. Oni znaju nas, mi znamo njih. Oni znaju kako mi radimo. To ide fantastično. Neko nam se javlja u ovom trenutku telefonom da čujemo ko? Halo? Halo, dobar dan. Izvolite. Mirjana iz Beograda. Mirjana, dobrodošla. Bolje vas našla. Evo, slušam gospođu, pa hoću da kažem. Ja sam nekad išla u školu, 51. godište sam. Nastavnici su ono vreme zadovoljavali i tekako nastavni program, držali časove i držali van časovne aktivnosti. Znači, po školama je bilo, da ne kažem koliko, sekcija besplatnih koje su držali nastavnici. A ovu sad malo im je i oče veće plate, 5 godišnjih odmora. Ovo je stvarno bruka i sramota što radi ova naša prosveta. Baš sam iznervirana. Joj, nemojte, molim, smirite se. Jeste imate kaficu? Molim? Jeste skuvali kaficu? O, popila već. Pa još jednu. Pa nemojte se, ja sad, sramota mi sad ja da srkućem, a vi ništa. Samo vi srkućite i uživajte u njoj. Uživam, Vlada skuva odličnu kafu, ne znam šta mu bi jutros. Kafa odlična. Još nemojte da nam bežite. Recite mi, kako vi vidite onda značaj ovako jednog, kako da to kažemo, organizacije jedne, pa ne, ja da ne pogrešim u kvalifikaciji. Ali kako vidite vi značaj upravo to što nedostaje, tu su oni da to nekako nadopune, da se tu... Lepo je da se bilo ko bavi decom i omladinom. Lepo je, pa makar i takve organizacije ako već to deci ne pružaju u školi. Prvo vam kažem, zdravstveni radnik sam, lekar sam. Otišla sam u penziju, moja plata, da vam ne kažem kolika je penzija, sramota me. Ali prosvetari, mi smo celog veka i subote i nedelje radili i nikad nismo se bunili za
za plate kao oni. Ali ovo je stvarno, naša prosveta je dno dna danas. Aha. Kakav rečnik imaju učenici prema profesorima i profesori prema deci, pa to je ulični rečnik. To je ulični. Ja radila sam sa decom, radim još uvek sa decom, pedijatar sam inače. I kad čujem šta sve deca doživljavaju u školi, verujte, ja ponekad ne verujem ni roditeljima, ni deci šta mi pričaju. Kako se zovete, gospođo? Mirjana, jel? Mirjana. Jel mogu da vas zamolim nešto? Možete. Evo, ja vas sad pozivam. To mi nije praksa, nije nama praksa, ali vas pozivam kao lekara, kao pedijatra. Molim vas, ostavite kontakt našoj Snežani i našoj režiji, da mogu da vas pozovem. Ja bih volio da vi dođete ovde da popijemo ovde kafu u ovom studiju i da nam kažete sve te probleme, da razmotrimo tu priču i da nam kao pedijatar još kažete neke druge... Znate, javljaće se gledaoci kao poput vas, kao što ste se vi sad javili. Da li se slažete? Slažem se, kad budem, sad privatno radim, pa kad budem uhvatila vremena, vrlo rado. Eto, ja ću vas pozvati pa ćemo se dogovoriti. Važi. Hvala vama puno na ovom javljenju. Prijatno. Gospodje je lekar, gospodje je ceo život radila, sad je u penziji. Znači, zašto sam je pozvao? Zbog toga što je žena prepuna iskustva. Da. Ona ima tu jednu priču, ona je 51. godište javno rekla, ja se izvinjam što da to ponavljam. Ali ona to nije krila, naprotiv, ona priča jednu priču kako je nekada, i zašto sad stalno imao taj sindrom, kako je nekada bilo, a kako je sada loše? Pa da vam kažem jednu stvar, zapravo sve bi trebalo da bude naprednije, a da bude ono što je bilo isto, a na neki drugi način da se... Pa moguće da stalno mi lamentiramo na... Bila dobra muzika, bili... Ne, pazite, nije to lament nad našom prošlošću. Šta kažete? Nije to lament nad našom prošlošću. Nego šta? To je jednostavno... Ja, recimo, ne razumem zašto u školama nema više kolega. Ja sam prosvetni radnik po obrazovanju, ali radim u Prijateljima dece. Pa dećete, nego to vam je logično. Naravno, zašto nema više kolega koji se više posvećuju deci u onom smislu u kome ja lično smatram da treba. Evo da vam kažem jednostavno. Kažete. Znači ovako, vi imate dan škole se priprema i sad uvek bude jedna ekipa. I uvek u školi imate onu ekipu dvoje, troje, petoro ljudi koji uvek mogu sve. I uvek imate onu ekipu koja nikad ne može ništa. Neki vuku, neki koče. Ajmo. Razumete. Razumem. E sad, da li mi imamo moralno pravo da onemogućavamo da deca u nečemu učestvuju? E, to je pitanje za nas odrasle. Da li profesor razredne nastave, kako se sad rogobatno zove, učitelj, ima pravo da onemogući, pa mislim, bez veze, učitelj, šta si sad profesor razredne nastave? Pa dobro. Mislim, bez veze, meni je uzgred budi rečeno, mama bila učiteljica. I moja mama je bila učiteljica. Pa zamislite da sad kaže profesor razredne nastave. U svo uvažavanje imam sjajne kolege i saradnike i ja ih ovom prilikom pozdravljam i zahvaljujem se što... Cijelo živjeti moja majka bila učiteljica u Špancu i bila učiteljica. I ništa više od toga, ni manje od toga. Da, ali ovdje se radi samo o tome što ja jednostavno se pitam zašto recimo u plavoj smeni učiteljica može da pošalje na neko takmičenje da prijavi neku decu, a učiteljica u crvenoj smeni ne može. A zašto ne može? Pa eto, nema kad. Ili, to. Ne stiže, ili ne znam ovo, ili ne znam ajmo ono. Ajmo vi sad, dobar dan. Ne znam koliko ste dugo čekali, da li ste sa... Izvolite. Dobar dan. Pa, vrlo interesantna tema. Slušam od početka. Čuo sam i prethodnju vašu govornicu koja se bila uključena, Mirjana, mislim da se zove. Mirjana, gospođa Mirjana, da. Da, naravno. Odmah da kažem da ja nemam nikakve veze sa prosvetnim radnicima i niko nikad moj nije imao, ali nikako se ne bi složio s njom da su prosvetni radnici danas dno dna. Ne, ona nije rekla to. Ona je rekla da je... Kako nije rekla? Ne vi, ne, nego samo trenutak. Ona je rekla da je školski sistem dno dna. Nije ona rekla da su ljudi dno dna. Me čujete? Kažem. Niste u pravu u tom smislu da šta je ona rekla. Rekla je da je školski sistem dno dna, a ne ljudi da su dno dna. Dobro, je li ona rekla da nije normalno što se toliko bune da su im male plate? Tako nešto.
A da li je normalno da neko danas radi za 30.000 i da se ne buni što mu je mala plata? To je potpuno druga priča, tačno. Da. Prema tome, nekadašnji prosvetni radnici su mogli da žive i da hrane sebe i svoju porodicu sa platom jednom iz prosvete. Danas ne mogu ni do 10. Danas imaju velike probleme. Evo, kunem vam se, moj niko nije u prosveti, niti ja imam nikakve veze sa prosvetom. Ja, dobro. Ali branim sve koji imaju 30-40.000 dinara platu, a rade bilo kakav posao, pa čak i takav odgovoran posao. Piloti nam imaju 50.000, 60, ne znam, nastavnici 30-40, profesori, ne znam, sa fakulteta 50, može li se jesti sa tim? Tim jedan čovek da može da jede, a oni svi imaju po dvoje troje na leđima. Prema tome, ne bi se složio sa njom da se oni neopravdano bune. A pitam sad nju, zbog čega ona radi prekovremeno, otišla i prosvete u penziju, pa nije valjda zato što ne zna šta da radi kući? Nema, ne može da sastavi kraj sa krajem, zato i radi prekovremeno. Izvinjavam se, samo toliko. Nije školstvo i sistem jeste dno dna, ali prosvetari nisu dno dna. Ako nije tako mislila, ja sam sve kućne da je tako mislila. Ako nije tako mislila, ja se izvinjavam. Ne, ona je lepo rekla, žena, nama je sistem dno dna, a nije rekla da su ljudi takvi. A s druge strane, potpuno se ja slažem sa vama da su plate male. To ne možemo kažemo, sad neko dobije 34.000 da je to, ne znam koliko zaradio. Naravno su male plate, ali ima jedna druga sad tu priča, ali o tome ćemo sad samo malo, moram da vas vratim. Znate, lekar, evo gospođa je lekar, pedijatar, neko padne na ulici ili dođe kod nje u ambulantu i ona kaže, pa baš me briga, ja imam 30.000. To ne može tako. Drugo strane, učitelj isto tako. Nema dovoljno para. Jel nema? Nema. I sad šta? Pusti dete da postane probisvet, da ne ode iz njene škole iz te 4 godine koliko ga uči, da osakaće, da nije naučio osnovne stvari, da ne zna da množi, da ne zna ko je Vukaradžić. Pa ne možeš tako. Ili onda bolje, ne znam ja šta, ali ako radiš, onda radi. Ja ne znam, ja bi tako. Apsolutno tako. Ja ne znam da ne prekidem vašeg gledalca. Ne, jeste tu još uvijek, niste. Ali ovdje se radi o sljedećem, da ne bismo sad prelazili na neku drugu temu. O, jeste druga tema. Naravno, i može o njoj naravno da se razgovara. Ja bih samo ovo rekla, dakle, termin dno dna nije baš primenjiv za... Pa nije baš tako sve crno. Nije primenjiv, naravno, ali hoću da kažem da i među mladim kolegama koji dolaze sada u prosvetu i među onim srednje generacije i među kolegama prosvetarima onih zrelih godina, ima sjajnih ljudi. Ja, naravno. Ima sjajnih ljudi koji ne žele ni svoje vreme, koji ne žele ni svoje znanje, koji voze decu na razna takmičenja, koje decu podstiču. Tako da ja mislim, obzirom da sam i nekako karakterno optimista u životu za mnoge stvari bila i profesionalno, naravno, pre svega, mislim da mi treba da nekako u tom nekom zajedništvu, mi koji želimo, mi koji imamo snage, mi koji možemo, evo, ja sam milion puta rekla kolegama, pazite, vi možete da napravite zlatnu učionicu, znači da bude prezlatna, dijamanti. Ako vi tu učionicu ne prikažete negde van škole, ako ne prikažete umeće dece negde drugde, džaba vama vašeg truda. To će videti samo uzani krug, to će videti 25 roditelja vaše dece. Ali ajte da vidimo, da probamo, da izađemo iz škole, ajte da izađemo na, znate, iz onog vica, ti si dete, moj sin, moja ćerka, ne znam, najbolje na svetu, recituje, čita, piše pesme, ovo ono. Da, u svojoj porodici, u svojoj učionici, u svojoj školi. Ali ajte malo da se poredimo sa drugima. E, upravo prijatelji dece Novog Beograda to rade. Jer mi imamo, verujte, tokom školske godine imamo nekih 40 programa. Oni su i takmičarskog i manifestacionog tipa. Da vi možete i da pružite detetu to zadovoljstvo da u nečemu bude najbolje. Evo, recimo, recitatori. To je mnogo važno. Pa ste da vam kažem, tu je podeljeno mišljenje. Se pokaže da osvoji neko priznanje. Jeste, mi smo imali nedavno takmičenje recitatora učenika osnovnih i srednjih škola i ja, puna srca i srećna, presrećna, mogu da kažem da smo ove godine imali smo gradsko takmičenje recitatora u Centru za kulturu Čukarice.
Troje naše dece iz tri kategorije, dakle učenik osnovne škole Borislav Pekić, učenik osnovne škole Đuro Strugar i učenica 10. gimnazije su pobedili na gradskom i idu na republičko takmičenje. Neko nam se javlja, ako ste tu još uvek, izvolite. Da. Jesam, dobar dan, evo pijem kao i vi kafu, puno pozdrava vašoj gošći koja je predavan pedagog i hvala joj na tome što uspešno obavlja svoj posao, ali moram da se osvrnem na mog našeg najboljeg voditelja naše televizije, a to ste vi nešto, i da sam bila sinoć oduševljena u 9 sati gledajući Mirjanu Pavlović, koja je fenomenalno vodila jedan divan razgovor sa jednim našim košarkašom davno u penziji, vi ćete to da znate, onaj prva postavka naših košarkaša. A što se tiče svega ovoga, mogu vam reći da današnje školstvo je jadno. A zašto? Zašto? Zato što jednostavno svako gleda sebe. Znači, ja sam završila čast, idem da popušim cigaru. Idem popijem kafu. Ne svi. Ne svi, gospođo. To stoji. Ja sam 51. godište. Mi smo se dičili kad smo imali izrndanu, izvinite na izrazu, ali tako stoji. Vi znate dobro. Mi smo se dičili kad smo imali iskasapljene knjige iz kojih smo učili i gledali svoju učiteljicu i gledali kao u Boga. Ona nas je vodila. Što kažem, išla sam na Dušanovu Dositej Obradović, koja je divna škola, koja je sad pretvorena u frizersku školu. To da vidite nešto, pa to da puknete od muke. Devojčice koje idu za cigaretom u ustima, onim kečapovim koje cure onako debelo, ubi Bož. Ajde ovako, nemojte da ste tako na kraj srca. Svi imamo i takvu decu danas. Današnje deca su ta... E, znate šta je meni tu strašno? Ja ću da vam kažem odmah. Ono što je u stvari opasno. Sve to nije strašno, ali kad vidite, ja gledam, često sam u akciji u nekim uličnim varijantama, gledam kako drže svi do jedne. Da. Drže slušalice u ušima. I već su mnoge, nažalost, devojke i nekoliko dečaka platili to glavom. Znači, slušalice u ušima, što tipkaju po telefonima, kuckaju, ne gledaju, ne paze, ne čuju ništa oko sebe, a to je strašno opasno. Nedavno smo imali jedan stravičan slučaj toga kad je devojka nastradila zbog voza. To je ne zbog voza, voz išao da išao. Imala slušalice u ušima. To znate. Znači, to je jedan, ali sad pričamo o toj nekoj novoj generaciji. Neko novo vreme donalo neku novu decu. Jeste, to se slažem sa vama, ali ja opet mislim da je moralna obaveza nas odraslih, da tako kažem, malo starijih od njih, je li tako, da im i neke druge mogućnosti pružimo. Da im ponudimo nešto. Razumete, prijatelji dece Novog Beograda recimo imaju sjajne već godinama letnji i zimski radionice. Podržavani smo od Sekretarijata za sport i omladinu Gradske uprave Grada Beograda. I ono što na neki način ja sa svojim timom osmišljavajući te radionice uživam u tome. Mi recimo imamo već, eto, prošlog leta i prošle zime smo imali radionicu fresko slikarstva i radionicu mozaika. Da vi vidite kako su ta deca posvećena tom radu. Da vi vidite, iako oni dođu sa tim telefonima, iako oni dođu možda iz neke druge priče, iz nekog drugog miljeja u smislu provođenja slobodnog vremena, ali oni 2-3 sata koji provedu sa prijateljima dece Novog Beograda za vreme zimskog i letnjog raspusta, fantastične stvari urade.
Mi smo imali izložbe i eto, ja pozivam i vaše slušaoce, gledaoce, neka nas ove, eto, ukoliko želi, na Facebooku i na sajtu prate, da vidite, mi smo imali razne izložbe tu po gradu, da dođu da vide, da prosto ne veruju da su to deca uradile. I osnovnoškolskog uzrasta i srednjoškolskog uzrasta. Dakle, šta prijatelji dece Novog Beograda nude, a da se razlikuje od ostalih ponuda? Nude ono što je prijatno i dobro i friendly, što bi rekli dobrim srpskim jezikom, okruženje. Prijateljsko okruženje za tu decu koja možda ni ne mogu da se pronađu. Znate, nisu sve porodice sposobne da prepoznaju interese svoje dece. Nisu sve porodice u stanju da omoguće detetu da se nečim bavi. Jednostavno, eto, nažalost, živim u takvom vremenu. Biće bolje, pretpostavljamo. Ja se nadam da će biti bolje, moramo da se nadamo. Vi ste tu, hvala vam, već ste čuli pohvale naših gledateljki. Hvala, da, u svakom slučaju. Ali, kako stojite s parama? Nikako, ne stojimo s parama i ja sad, koliko god sam srećna i radosna i ovako sva puna elana, pričam o tome, da nije entuzijasta koji stvarno pomoću štapa i kanata. Pa evo da vam kažem... Recite javno. Javno pomaže gradska uprava grada Beograda, raspisujući konkurse gde mi konkurišemo i mi onda... Da li postoji neka privredna organizacija ili neka firma koja... Slabo. Onda postoji još slabo jedna... Slabo znači nikako? Skoro nikako. Postoji još jedna začkoljica, a to je da vi imate mogućnost da aplicirate projektno na neke konkurse koje raspisuju državne uprave, razni konkursi itd. Nekad prođete ako ponudite dobar projekat, nekad ne prođete. Mi sada radimo recimo jedan veliki projekat vezan za dramsku edukaciju sa udruženjem Bazart. To je nešto što podstiče one koji razmišljaju i donose odluke o tome da uvedemo dramu u nastavu, jer smatramo da deca u dramskim radionicama mogu da budu osnažena za mnoge stvari. Tako da. Zatim radimo jedan projekat sa Centrom za unapređivanje rada i mladih i sa defektološkim fakultetom, sa CEPOR-om, već nešto na prevenciji nasilja, ali kroz te dramske radionice i kroz radionice. U situaciji smo da kada se obratimo za neka finansijska sredstva, onda nam se kaže, jo, znate, to nije naša ingerencija, pa nemamo para, pa želimo vam puno uspeha u budućem radu, a mi znamo da ćete se vi snaći. Znači, ja ne želim da se snalazim. Ja želim da ono što radim sa svojim saradnicima i ono gde mi imamo interesovanje dece da se u tome učestvuje. Mi želimo da i nekome bude toliko isto važno koliko je i nama važno. Hajde ovako, nije su samo pare na računu. U pitanju angažovanje volontera, donacije u vidu knjiga za recimo ovo što piše, za nagrade za najbolje, kada su takmičenje u pitanju, materijali za rad likovnih radionica, sekcije i drugih. To su sve stvari koje neko može da odvoji. Da, naravno. Ako se skupi... Apsolutno. Ja sam koristila priliku i nadam se da mi vi nećete zameriti. Dakle, ja pozivam sve one koji podržavaju ovakve vidove rada sa decom i mladima, kakve sprovode prijatelji dece Novog Beograda, da nas kontaktiraju bilo putem sajta, bilo putem Facebooka, kako god, i da nam pomognu u onome u čemu oni misle da mogu da nam pomognu. Da li je to da dođu da volontiraju zajedno sa nama? Da li je to da nam ustupe neke knjige možda, naravno, primerene deci uzrasta sa kojom mi radimo? Da li da nam, recimo, omoguće da negde u nekoj fabrici slatkiša, sokova ili već, nemam pojma, nešto... Ali svaka pomoć je dobrodošla. Svaka pomoć je dobrodošla i mi bismo vam na tome svemu, naravno, bili zahvalni. I ja ću samo još da iskoristim jednu priliku. Kažite. Neću više. Prijatelji dece Novog Beograda će 6. oktobra u danima Dečije nedelje organizovati
Evo, ja sad sa ponosom kažem, 20. Znači, mi 19 godina radimo taj program. 20. reviju stvaralaštva Deca i mladih Beograda. Oktobar mesec. 6. oktobar u Sava centru, u fojeu Velike dvorane imamo malo program, daleko, predstavljamo. Malo daleko taj oktobar, ali vi ćete nam doći. Evo, mi ćemo doći, ali mi sada ovde se svima obraćamo, Beograđanima, onima koji su u Beogradu, u prolazu i tako dalje. Dajte, budite prijatelji dece, budite sa prijateljima dece Novog Beograda i eto, ja se nadam da ćemo svi uživati, a uživat ćemo i na letnjim radionicama koje ćemo organizovati, najavit ćemo ih. Neko nas sada javlja da čujemo još vas. Halo, izvolite. Dobar dan. Poštovanje. Zovem iz Banje Koviljače i hoću da pohvalim gospođu zato što veoma lepo priča i što vidim da voli decu. Smatram da je školstvo bezobrazluk zato što ja imam dva studenta, moja porodica niko ne radi, znači borimo se kako možemo, a oni traže mnogo više nego što ova država može da im da trenutno. Ja. Eto, to sam htjela da kažem. Samo što to treba da nam kažete? A recite mi samo još, jeste tu još uvek? Da, da. Ja uvek pitam, plašići se nekog nevremena. Kako je kod vas sada vreme u Banji Koviljači? Lepo. Lepo. E, nekad se tako završi ovaj naš kratak razgovor. Evo, čuli smo i ovu gospođu Banja Koviljača, pretpostavljam da oni imaju neku, verovatno neko slično udruženje. Svako mesto bi trebalo da ustavljaju. Da, ja mogu da kažem da Prijatelji dece kao organizacija postoje na nivou Republike Srbije, dakle postoji Prijatelji dece Srbije. Mi u 29 gradova imamo svoje kancelarije Prijatelja dece. U Beogradu postoje Prijatelji dece Beograda i od 17 gradskih opština u gradu Beograd mi imamo kancelarije udruženja, organizacije kako god, u 14. Znači, i u Surčinu, i na Voždovcu, i u Zemunu, i na Novom Beogradu, i na Paliluli, i na Zvezdari, Rakovici, naravno. Molim vas, Rakovicu nemate pa, da, naravno. Nemate Rakovicu, naravno, to su sve naše kolege i mi mrežno delujemo i vertikalno i horizontalno. Ja bih mogla da pričam, naravno. Imamo naravno obaveze prema našim naravno, gošćama, gostima, razumem. Ali hvala vam što ste došli. Hvala što ste me pozvali. Uvek. Hvala vam puno. Podržat ćemo uvek ovakvu priču. Hvala vam najljepše. I evo, da ilustrujemo celu priču, Leontina i Ivana su jedan puta snimile pesmu koju se zovu Kako rastu deca. Da. Za našu režiju to je naravno broj nula. Sad će neko, da, nula je takođe broj. I krećemo odatle. Ali hvala vam što ste došli, a sada malo da se opustimo, a za to vreme da budemo gledali i slušali ove dve predivne pevačice kako se na svoj način obraćaju deci. Hvala još jednom, a onda ćemo tu naravno... Hvala vam najljepše. Hvala vam. Hvala lepo. Kako rastu deca, u čemu je fora? Pitanje je jedno, mnogo odgovora. Kako rastu deca, pitali smo mnoge, al obućer reče da im gleda samo noge. Samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš bebi, kažeš pupu, uala si ružna. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Pitanje je često, makar reče isto tako kako raste testo. Tako su i mami porazla za sina, doktor reče mora da je to od vitamina. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna, priđeš bebi, kažeš pupu, umala si ružna. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca, potrebna je hrana, a najviše ljubav.
E, dobro.